Ćao, čao, ja sam Saša Kostov, kao što već znate, još jednom pozdrav za sve moje fanove, vi gledate moj novi vlog za My People, da. Moram da kažem da imam problem sa odbojnošću hip-hop fanova prema ljubavnim rap pesmama i time što za repere koji prave takve pesme kažu da su geji. Situacija je toliko uzela maha da sam pre neki dan bukvalno devojci koju sam uvao preko Face-a poslao predivnu pesmu od Drake-a, a ona mi je rekla da sam gej i poslala mi link ka nekoj pesmi od Onyx-a. Sad, okej, Onyx-i su dobri, ali kako sam ja to gej ako muvam nju koja je žensko? Nebitno, kakve situacije ona i ja možemo da proživljavamo kao par slušajući Back the Fuck Up, da joj pustim tu pesmu dok je bijem. Prvo i prvo, reperi koji prave ljubavne pesme o ženama ne mogu da budu gej. Mislim, mogu da budu gej, ali ne zbog toga što repuju o ženama, mislim, to nije ono što ih čini gejevima. Gomila gangsta repera koji u životu nisu izgovorili ni jednu jedinu romantičnu rečenicu su gej. To što to nisu zvanično potvrdili ne znači da nisu gej. Prema tome, neko ko repuje o ljubavi između muškarca i žene ne može nikako da bude gej. Reći ću vam šta je gej u hip-hopu. Imamo situaciju, lik repuje o tome kako ulazi u klub i mršti se svima. Ili kulira u klubu i gleda okolo i sad pokušava da snimi likove koji mu se mršte. Pored toliko žena u klubu, njega interesuje samo da li će neko muško da ga pogleda. Dalje, šta se dalje dešava? Dešava se fizičko nasilje. Dolazi do erupcije gej aktivnosti jer imamo dvojicu ili više muškaraca u direktnom fizičkom kontaktu. Ko se bije, taj se voli. Oni se dodiruju rukama, obuhvataju jedni druge rukama, padaju jedni preko drugih dok izgovaraju koje kakve prljavštine itd. Mislim, to je gej. To je skroz gej. To je ono što je gej. Ko se bije, taj se voli. Sad, mislim, problem leži u tome što ljudi danas više ni ne znaju šta je gej, a šta nije gej. Teorija gej zavere je učinila da muškarci pokazivanje emocija, ne samo prema ženskom polu, već prikazivanje bilo kakvih emocija, smatraju kao nešto što je gej. Pokazivanje ljubavi prema ženskom polu se smatra slabošću. Mislim, međutim, i oni koji se fizički prepiru također izražavaju određene emocije za vreme tuče. Bes je emocija. I sad, da li je neko gej ako izražava bes? Trebalo bi da jeste, jer ne može izražavanje jednih emocija da bude gej, a izražavanje nekih drugih emocija da bude okej. Okay. Evo, ajde čak i, ajmo ovako, neke bes emocija, ali fizičko nasilje nije emocija. Prosto fizičko nasilje je postupak koji se izvodi namerno. Što dalje ukazuje na to da se ljudi svesno tuku jer su gej, žele taj fizički kontakt, ko se bije, taj se voli. I dođo smo onda do toga da je ceo hip-hop gej. Svaka podvrsta hip-hopa sadrži izražavanje određenih emocija. Reper priča o tome koliko je jak, koliko će da izdrži ili da se neko malo žali, priča o nekoj svoje slabosti itd. Ali emocije su normalne kod ljudi, mislim svi ljudi imaju sve moguće emocije, radi se samo o tome ko koliko želi da ih izrazi i da li uopšte želi da ih izrazi. Zbog čega je okej izražavati emocije ljubavi prema ortacima, prema hip-hopu, prema svom kraju, a nije okej izražavati ljubavne emocije prema osobi ženskog pola koja ti je draga. Uglavnom, moja poenta je u tome da, primjera radi, jedan Drake mora biti prihvaćen od strane tvrdokornih hip-hop fanova, ljubavne pesme moraju biti prihvaćene u hip-hopu potpuno. Nebitno da li ti inače slušaš gangsta rap, moraš da razumeš, moraš da poštuješ i da gotiviš taj ljubavni rap. Potrebni su nam reperi sa kvalitetnim ljubavnim pesmama, jer na kraju krajeva oni su ti koji povećavaju broj žena u hip-hop publici, zbog čega je bitno imati žene u hip-hop publici. Reperi koji prave ljubavne pesme najviše čine da se hip-hop širi, zbog toga što pozitivno utiču na žene koje dalje imaju moć da pozitivno deluju na muškarce. Tupac je rekao najbolje i sa time ću da završim današnji vlog. Dakle, Tupac je rekao, moraš da praviš pesme za žene, ali tako da ih ne vređaš i muškarci će želeti ono što žene žele. Ja sam Saša Kostov, još jedan pozdrav za sve moje fanove, vi ste gledali moj novi vlog za